Da se podsjetimo, braćo i sestre, čiji smo potomci i šta je cilj i smisao našeg života. Da, ugledajući se na naše svete pretke, i mi stignemo onamo gde su i oni došli, a da šta je rekao Gospod Isus Hristos, gde sam ja, onda će biti i sluga moj. To je cilj i program i molitva Bogu i pouka svetog Vasilija i svetog Save i sviju sveti. U kakvim je teškoćama živeo i sveti Vasilij ono vreme, ali je eto znao tu glavnu nauku